Pozdrav svima ljudi, još jedan klip i mislim drugi klip na ovom kanalu, zato što je prvi kanal se zove Komitri, zato što naš tata, zato što je njegov tablet, pa onda on stavi to svoj šifru, da mi ne može tako mijenjati. Sad se zovemo Angel82 i zato sad ovo tek drugi klip. Ali, molim vas, pišite kakve god klipove vi hoćete, mi ćemo snimiti samo za vas. Samo recite kakve god, ali za početak ćemo ovako, zato što na kompjuteru još ne mogu, nisam nabavio pravu kameru za to. I mislim i nema neke više igre, zato što sam morao rastati kompjuter, bio mi se nešto pokvario, tako da recite kako budu. Ako se sviđa onaj klip nule, recite, napravit ćemo još nekakvi takvih klipova. Samo vi recite i volio bi da nas što više pratite, jer to je naša želja. Znači mi sad idemo u školu, ja sam 5. razred, moja sestra je 7. a moj brat je 4. Tako da što više hoće da nas pratite, iako smo mi mali, sada je ono ovo. Ali eto, nama je to sada velika želja kod tate. I evo nas upravo na mom krevetu, sad ću napraviti kako je moj krevet. Snimat ćemo room tour, snimat ćemo room tour sobe, snimat ćemo room tour moje mame i tate sobe, snimat ćemo room tour znači kompjutera i sve, tako da to sve obavimo, onda ćemo snimati room tour cijele kuće, mislim spojit ćemo te sve klipove, pa tako da eto znate. I to je samo to da znate, zato što se pokošao, mala veća je vrućina, da znate. Iako mi sad nešto nismo popularni kod Serbian Games bio. Hoću da svi koji mene prate, da pratite Serbian Games bio, da pratite Muđu, da pratite Tħeđu brače, ukucate Tħeđu, da pratite Dule. Ne onog Duleta sa kanala PCX, nego drugog Duleta sa napišete velika forma Dule na YouTube-u i izbacit će vam. Da pratite Marko Kovs, da pratite Bloodmastera, da pratite Drogiranog pingvina, da pratite još tako neke kanale, baš poznate, to bi baš volio da pratite koji mi pratimo kanale, tako da to je bilo, hvala što ste gledali drugi video na kanalu, vidimo se vidimo se uskoro, što jest vidimo se možda i još jednog dana, zato što možda ću imati još jedan klip. Tek je sad, sačekajte da vidim, sad je 3:47, možda kasnije oko 6 sati snimam klip da vam bude već oko 9:10, tako da vidimo se, volim vas puno, čao.